Može, golmani! Može. Idemo tamo na čuvanje lopte. Znači, ne napadati njih, nego samo da budu kao po, na pomoć. Baci me tamo, da vidim je. Daj mu je da je zalepi. Gdje je prokup? Samo na drugu sad, ja dečku ne vidim. A? Bojo. Oni su samo kao pomoćni. Ne napadati. Hvatamo li, rukama ili noga? Noga. Noga igra. Noga. Jel može? Ajmo, možo. Ajmo, imate golmane. Samo njih ne napadamo. Ajmo. Tako, ide pas, Traži rešenje. Ajmo, bez lopte. Tako, nudi se. Ajmo. Ajmo, plavi je lopta. Ajmo. Ajmo, čuvaj neto. Ajmo, prvi pas, siguran. Ajmo. Može malo. Gdje si? Stegni malo prednju ložu, gledam. Uhvati. Odmah nudi se. Jel može? Ajmo. Plavi. Ajde, Lazare. Ajmo, može. Evo je. Nemojte znači. Opred utakmice i postavljaju.
16. Nemoj na skok. Tako je. Kad se vrati Neca, ostaneš na 16. Bez faula. Još. Još. Naša. Dobro. Gledaj Necu. Hajde izvučemo, hajde izvučemo, tako! Veđa! Pa ti kasniš! Kasniš! Sram, sram, sram! Pa ti mrdaj! Evo ga.
bravo. Da to što to vidi. Ovaj štetinu ima, viš da ga vuče na dole. Dupe ga vuče na dole. Ova dvojka se opravi, kako pa ćeš da ja. Tvrde se će. Ma ne, to treba stavel, brate, da dotera. Dobro, dobro. Ko je vodiš? Ne, suviš, ne meru. Bravo, bravo. Još. Veđa, dobro. Bravo, Kičo. Kupa.